Super, evo dok polako zauzimate svoje mesta, dok polako sedete i razmišljate gde mi je dezinfikator za ruke, da vam kažem, samo ne dodirujte usta, nos i oči, bit će sve u redu. Za sve vas koji me niste prepoznali, ja sam vaš pastor Danko i dalje, smršao sam 3 kg od prošle nedelje. Za svaki slučaj sam i obukao crni džemper, da se to što bolje primeti. Zašto sam ovo uopšte rekao? Naš serijal se zove Kad život posustaje, vera ne odustaje. Ja ne znam da li znate koliko je teško skinuti kilogram. Znamo. Aplauz za sve ove hrabre ljude. Svi koji nas pratite preko YouTube-a, sad bi volio da mogu da okrenem kameru, da vidite ko su ti hrabri ljudi, ali jednog dana će oni stajati ovde zajedno sa mnom. U stretch majicama. Znate, jednostavno, to je borba. To je borba i sve ti govori da posustaneš, sve ti govori da odustaneš, ali ja želim da idem dalje. Ja želim da napredujem. To je jedna od stvari sa kojim se ljudi bore u ovom životu. To je jedna od stvari sa kojima ljudi se suočavaju svakog dana. Da bi pobedio strahove, nevolje, probleme, sumnje koje dolaze u tvoj život, potrebna ti je vera. Vera koja neće posustajati kada tvoje telo odustaje. Vera koja neće posustajati kada ti se misli predaju. Kada kažeš ovo nema smisla. Ja više ovo ne mogu ili ovako više ne može. Treba ti vera koja će ti pomoći da prođeš kroz sve. I zato u ovom novom serijalu, ako se sećate, prošle nedelje govorio sam o tome da nam treba vera koja će nas provesti kroz dolinu krize. Danas želim da nastavimo u sličnom tonu i da govorim o veri koja će ti pomoći da pobediš nevolju. Vera koja ne zapada u nevolju zato što je tvoj život u nevolji. Vera koja je tu da te spase, da ti pomogne i da te izvuče iz te nevolje. Ta vera nije autosugestivna. Ta vera se ne tiče tebe i mene. Ta vera ne dolazi od tvog porekla ili od tvog novčanika. Ta vera ne dolazi od toga kako izgledaš ili ne izgledaš. Ta vera dolazi od živog Boga. I samo takva vera ti može pomoći. Samo vera koja dolazi od Boga nam može pomoći da prođemo kroz nevolje. Vera koja pobeđuje i prevazilazi svaku tradiciju. Vera koja prevazilazi svako razumevanje, kao što je Sančez na početku rekao, mir koji prevazilazi svako razumevanje. Ta vera dolazi od Boga. I danas bih želeo da pogledamo nekoliko stvari kako da prođemo kroz nevolje. Prolazit ćemo kroz čitav ovaj serijal, kroz poslanicu Jakovljevu. Apostol Jakov je napisao jednu poslanicu, prvi stih kaže 12 plemena, Izraelovih 12 plemena je rasijanih u dijaspori. O njima to piše. Ovih 12 plemena su bile hiljade ljudi koji su pobegli iz Jerusalima, jer su bili progonjeni upravo zbog svoje vere. Bili su u velikim nevoljama. Znate, danas ljudi beže iz svoje zemlje da bi našli bolji posao, da bi deci obezbedili bolju budućnost, da bi nešto promenili, malo neki odlaze, žele avanturistički duh. Ovi ljudi su pobegli da bi sačuvali glavu na ramenima. I tamo gde su se našli, su ih dočekali nove nevolje. Neki novi ljudi, neka nova mesta, neki novi zakoni, neka nova vojska, neka nova policija, novi problemi. I Jakov njima se obraća i piše. Sad ćemo pogledati šta kaže od 2. do 4. stiha. Slušajte, poslanica Jakovlja, sve što čitam je iz Svetog pisma i nalazi se i vama ovde na ekranima, tako da možete pratiti. Kaže, smatrajte čistom radošću, braćo moja, kada god se suočite s raznim iskušenjima, znajući da provera vaše vere razvija istrajnost, a istrajnost neka dovrši delo da budete savršeni i potpuni, bez ikakvog nedostatka. Jakov se obraća ovim ljudima koji su u frci, koji su u krizi, koji su u nevolji, koji su potpuno beznadežni, ne znaju šta ih čeka, ne znaju šta će biti sa njima i kaže im smatrajte čistom radošću kada prolazite kroz nevolje. On ih ohrabruje, ali ne jednom utopijskom rečju.
On ih ne ohrabruje nekim demagogijama, on ih ne ohrabruje nekim samo utešnim rečima. On im govori živu, istinitu reč od Boga. Ti kada si u nevolji, ti kada si u problemu, ti kada ne znaš šta treba da odlučiš, šta je pred tobom sutra, šta će te sustići iz prošlosti, treba ti Božja reč. Treba ti Božja reč. I zato vas ohrabrujem, čitajte Božju reč. Slušajte Božju reč. Razmišljajte o njoj. Sve ovo što ću danas reći, nemojte uzeti zdravo za gotovo. Mi verujemo Danku. I zato što Danko je naš pastor, mi verujemo sve što on kaže. Proveravajte ono što ja kažem. I verujte ono što Bog ima da vam kaže. Stvarno bih volio da vas izazovem danas, razmišljajte o ome što ćete čuti. Nažalost, nemamo beleške, ako Bog da, imat ćemo ih već od sledeće nedelje. Zapisujte ovo, ako neko od vas želi da dobije potpune beleške sa ove propovedi, recite mi posle službe i poslaću vam mailom. Da imate jedan podsjetnik. Evo, nekoliko stvari koje bih želeo da podelim u vama, a tiču se nevolja. Pod broj 1, evo 4 istine u nevoljama. Šta mi znamo iz Božje reči, šta su nevolje? Šta znamo o njima? Šta Bog kaže o nevoljama? Pod broj 1, nevolje su neizbežne. Nemoguće da živiš, da se krećeš, da dišeš, da ustaješ i ležeš, a da nemaš nevolje. Jako je ovdje rekao, kada god se suočite sa nevoljama, on ne kaže da li ili možda, on kaže kada. Nije pitanje da li će biti nevolje, pitanje je kada će one doći. I svako od vas treba da zna, bez obzira koliko je sad super i sjajno možda u tvom životu, doći će nevolje. I trebaš biti spreman za njih. Nevolje su neizbežne. Evo druga stvar. Nevolje su različite. Ako znamo da su nevolje neizbežne, kakve onda nevolje mogu da očekujem? Znaš kakve nevolje možeš da očekuješ? Svakakve. Kaže ovde Jakov sa raznim iskušenjima. Znate, ti ljudi koji su pobegli iz Jerusalima jer zbog svoje vere, zbog te nove, znate, hrišćanstvo je bilo jedna velika sekta za Jevreje, koju je trebalo uništiti, koju je trebalo gušiti. Zbog toga oni su pobegli i suočili su se ne sa tom nevoljom gde ćemo živjeti. To je bila jedna od nevolja. Zamislite čitave porodice koje se sele glavom bez obzira, koje su zgrabile šta su mogle i odlaze i pitaju ih a gde idete, oni kažu ne znamo da idemo. Odlaze do prvih gradova i traže gde će da žive, traže gde će da se smeste. To je prva nevolja. Druga nevolja, u čega ćemo živjeti? Kad potrošimo te zalihe, kad te smotuljke sa hranom se istroše, treba naći posao. Treba naučiti jezik. Treba učuvati veru. Treba pronaći sve te moje rođake, prijatelje, koji su se isto razbežali, a nemam Facebook si, što bi rekao moj tata. Nemam mobilni telefon, nemam kompjutor, što bi rekao Đorđe Čvarkov. Nemam ništa, treba naći te ljude. Nevolje su bile različite. Danas ti možda budeš obeshrabren kad te snađe jedna nevolja, pa druga, pa bukvalno si iznenađen. Otkud sad je ovo? Nemoj biti obeshrabren. Prve hrišćane, prve vernike, tvoje pretke, tvoje rođake koji su bili živi i koji danas žive, snalaze razne nevolje. Nevolje su razne. Evo treća stvar koju vidimo iz ovih nekoliko stihova. Nevolje su nepredvidive. Kaže ovde, suočite se s raznim iskušenjima. U jednom drugom prevodu kaže, kada vas snađu razne iskušenja. Znate, kad bi mi znali kada nevolja dolazi, mi bi se onda pripremili. Onda bi znali na koju stranu da postavimo gard. Ali često puta nevolja dođe kao da ti neko izvuče tepih. Koji je od vas bio spreman da skoro 2 mjeseca svaki vikend bude u svom domu? Slobodno dignite ruke. Ko je bio spreman za to? Ko je to očekivao? Pa dajte, ja sam mislio da bar neko je ovdje spreman. Niko nije očekivao. Snašla nas je korona. Snašla nas je epidemija. Pa nas je snašla pandemija. Ko zna šta još će nas naći? Božja reč kaže, nevolje su nepredvidive. Ljudi koji nemaju Boga žive danas u strahu. Jer ako nas je ovo snašlo,
Ako je neko mogao da nas utera u kuće kad je najlepše vreme, ako je neko mogao da nam zatvori omiljene kafiće, ako je neko mogao da me natera da radim od kuće, ako je neko mogao da mi uradi nešto nezamislivo. Deci je najteže palo što niste išli u školu, je li tako, deca? Ljudi se plaše, šta će biti sa mnom sutra? Šta kad dođe još jedna nepredvidiva nevolja? Ali ljudi koji imaju Boga, oni znaju da su nevolje nepredvidive. I oni znaju šta god da nas nađe. Već od sutra Bog će biti s nama. Četvrta stvar, nevolje imaju svrhu. Šta znamo u nevoljama? Znamo da imaju svrhu. Sad vam ovo zvuči nevjerojatno. Kakvu svrhu može da ima nevolja? Evo kaže ovde Jakov, da budete savršeni i potpuni. Nevolje su tu da ti pomognu, da ojačaš, da se usavršiš. Ljudi, Isus Hrist nam je najbolji primjer u ovome. Da li Isus samo došao na ovaj svet da bi propatio, da bi ga izbičovali, da bi ga pljuvali, da bi mu se rugali, da bi ga skinuli golog i da bi ga okačili na krst? Da li je to bila jedina svrha? Da ga svi žalimo i sažaljevamo? Ne, svrha tih nevolja je bila da se ti i ja spasemo. Svaka nevolja u tvom životu ima svrhu. Možda zapišete ovu rečenicu. U nevoljama đavo ima svrhu da me sruši, ali Bog ima svrhu da me izgradi. Đavo će uvek u nevolji pokušati da sruši tvoju veru, da sruši tvoj mir, da sruši tvoju sigurnost, a Bog će u istim tim nevoljama dati sve da izgradi tvoju veru, da izgradi tvoj mir, da izgradi tvoju sigurnost. Nevolje imaju svrhu. To je ono što znamo u nevoljama. Evo sad kad sam već spomenuo nevolje, odnosno svrhu u nevoljama, druga stvar možete zapisati, tri svrhe nevolje. Da vidimo koje su to tri svrhe nevolje koje pronalazimo u ovom kratkom odlomku koje smo čitali. Prva svrha je, nevolje testiraju moju veru. Nevolje su tu da testiraju našu veru. Ljudi, kad sve ide dobro, kad je sve super, kad me nigde ne probada, kad me ništa ne žiga, kad me ništa ne boli, kada sve je na vreme plaćeno, kada je posao divan, kada su kolege sjajne, nama se čini kao da pa ne treba mi vera za sutra. Sve je u redu, sve je dobro. Ali kad sve to ne radi dobro, kada sve to posustaje, imaš samo dve opcije. Jedna opcija je panika i strah, koje te uvodi u razna osjećanja negativna, a druga opcija je vera, koja ti daje nadu da će sve biti dobro. Prva svrha nevolje jeste da testiraju moju veru. Druga svrha nevolje je da jačaju moju istrajnost. Ovde kaže Jakov, a vera razvija istrajnost. Znate koliko ljudi danas se buse u prsa i koji govore ja sam vernik, ja sam vernik. A onda čim izgovore tu reč i završe, sledeća reč im je potpuno suprotno te vere. Kuku, majko, katastrofa, užas, sve je loše. Svi će da izginemo u vodu. Ljudi tako razmišljaju. Ljudi dođu u crkvu, slave Boga, dižu ruke, pevaju, krste se, mole se, ljube ikone i izađu iz crkve kao da ništa nisu doživeli. Vrate se kući još nervozniji nego što su bili, još uplašeniji nego što su bili. Kako je moguće da se to desi? Znate kako je moguće? Jer im crkva nije pomogla. Oni su mislili nešto će biti bolje ako odim i zapalim sveću, bit će bolje ako dođem i budem u zajedništvu. Neće biti bolje ako nisi izgradio zajedništvo sa Bogom. Sve je to samo pretvaranje i sve je to samo ugađanje tvojim emocijama. Istrajnost se izgrađuje u živom, otvorenom, iskrenom odnosu sa Bogom. I kada takav dođeš u crkvu,
Kada takav dođeš da se pomoliš, kada takav dođeš da se susretneš za Bogom, da pevaš sa braćom i sestrama, e onda odeš ohrabren. Jel vidite razliku? Jutro smo ovdje imali tonsku probu, vežbali smo. Ja imam običaj da sednem pozadi i da slušam bend, da sve nekako se uštima. I u jednom momentu sam pitao sam Čeza, jesi ti možda pojačao bas woofer, kao da mi bas onako u jednom momentu probija. Kažem, brate, ništa nisam dirao. Ali verovatno si ti danas došao sa drugačijim uhom. A stvarno 3 kile sam smršpao. Pa se možda oslobodio neki kanal. Kakav si danas došao u crkvu? Kakva je tvoja vera? Ako je tvoja vera kratkoročna, ako ti veruješ samo dok si ovde, nećeš izgraditi istrajnost. Izgradit ćeš razočarenje. Ali istrajnost se izgrađuje kada je nevolja i dalje tu. Kada se ništa nije promenilo, a ti dalje veruješ. Ti dalje možeš da si radostan. Ti dalje kažeš, bit će sve dobro. Treća svrha nevolje jeste da nevolje izgrađuju moj karakter. Tvoj i moj karakter najbolje se izgrađuju u nevolji. Nedavno sam koristio onu ilustraciju sa metalom koji se kuje, koji malo ulazi u vatru, pa kad se užari, onda se udara čekićem, pa se stavlja u hladnu vodu. Sećate se te ilustracije? To je kaljenje tvog i mog karaktera. Nevolje su tu da izgrade tvoj i moj karakter. Ne da nas unište. Ne da odustaneš od toga da izgrađuješ svoj karakter. Mnogi ljudi odustaju. Mnogi ljudi se razočaraju. Jutro sam otišao na benzinsku pumpu, čekam na redu za kasu da plaćam gorivo i ulazi neki momak koji vidim poznaje prodavačicu, pozdravlja se i ona kaže, ej, stvarno mi je žao. Stvarno mi je žao, ja sad ne znam ni o čemu se radi. Uglavnom, shvatio sam da je neko umro od tog momka nedavno. Potpuna depresija, potpuno beznađe. I njegov komentar, psovke, drvlje i kamenje. I prodavačica kaže, to je bilo ovog jutra, onaj gore stvarno nije fair. Sad vi mislite, a šta si ti Danko rekao? Nisam rekao ništa. Nisam rekao ništa. Ljudi takav stav imaju. Kad je nevolja, kad je problem, kad je haos, kad je smrt, sve je gotovo. Sve je propalo, sve je uništeno. Bog želi da izgradi tvoj moj karakter. Ljudi su ginuli zbog svoje vere u Boga. Ti i ja smo još živi. Nemoj ako ti se neko nasmeje ili te neko govara ili neko upire prst o tebi ili ti šapući za leđa, eno ga onaj ne znam. Nemoj da odustaješ. Pokaži da živi Bog živi u tebi. Ako ti je zdravlje narušeno, ako si u strahu šta će biti, kako će proći operacija, kako će proći ovo ili ono, veruj Bogu. Dozvoli da Bog da svoju posljednju reč. Nemoj da se prepuštaš nevolji. Nemoj da tvoj karakter tone. Dozvoli da ga Bog izgradi. Ljudi koji prolaze kroz nevolje su ljudi koji su istrajni. I ljudi koji imaju izgrađen karakter i čija vera ne posustaje. Istrajnost dovodi do izgrađenog karaktera. Vera je da to sve obuhvati. Ne možeš se konstantno diviti nečijim tuđim nevoljama i kako je on to pobedio. I ne možeš konstantno biti oduševljen kako neko tamo je prevazišao strašnu muku i podigao se, kao ono što kažu, Feniks iz pepela. Bog želi da ti doživiš to iskustvo. Bog zna u čemu sad patiš. Bog zna koji je tvoj najveći strah. Bog zna šta ti nedostaje. Bog zna u čemu je tvoj problem. A Bog želi da mu veruješ. Da će izgraditi tvoj karakter. Da će pobediti sve tvoje strahove. Da će pobediti svaki greh sa kojim se mučiš. Greh koji te ne ostavlja, koji je uvek tu. Diše ti za vratom. Bog će ti pomoći da izgradi tvoj karakter, da kažeš ne. Čuli ste 4 istine u nevoljama, 3 svrhe. I za kraj bih hteo da
odgovorimo možda na najvažnije pitanje, a šta ja treba da radim kad prolazim kroz nevolju? Šta Bog želi da uradim kada prolazim kroz nevolju? Evo četiri stvari koje Bog želi da uradiš. Prva stvar, trebam da se radujem. Jakov u drugom stihu, čitali smo, ali evo da pročitam ponovo, kaže: smatrajte čistom radošću kada god se suočite sa raznim iskušenjima. Zašto bi se mi radovali kada prolazimo kroz nevolje? Znate koji je glavni razlog zašto da se radujemo? Zato što znamo da je Bog sa nama. Zato što znamo da je Bog tu. Nevolje, sećate, su neizbežne. Nevolje su nepredvidive. Nevolje su različite. Nevolje će doći. Ti ja se radujemo zato što znamo Bog je tu. Bog će sve izvesti na dobro. U Rimljanima 8.28 apostol Pavle kaže: znamo da Bog u svemu radi za dobro oni koji ga vole. Si nekada čuo da te Bog voli? Da li znaš da te Bog voli? Biblija kaže da Bog poznaje svakog nas po imenu. Bog zna svaku dlaku na tvojoj glavi. Kod mene mu je lakše da je prebroji. Ali kaže, zna broj kose koju nosiš na glavi. Ali isto tako Bog kaže da očekuje da mi njega volimo. I Pavle ovde kaže, oni koji vole Boga, oni znaju da će sve biti dobro. Znate, ja nisam savršen čovjek, daleko od toga. Ali ja volim Boga svim srcem. I da pitate moju ženu, ona zna da volim Boga više od nje. I da pitate moju decu, oni znaju da ja volim Boga više od njih. Jer znam da kad Boga volim najviše, znači da volim svoju ženu i svoju decu na najbolji i pravi način. Kada prolaziš kroz nevolje, kada ti je teško, pokaži Bogu svoju ljubav. Recimo, Bože, ja ne razumem, ja ne shvatam, meni je teško, dođi mi da psujem, dođi mi da kažem sve najgore. Ali želim da ti kažem, ja te volim, Bože. Ja te volim, moj oče, ja verujem da će sve biti dobro. Kada to kažeš i kada to izgovoriš, to će početi da menja i tvoje ponašanje. Znate, ne možeš reći Bogu, ja te volim, a imati facu kao da si rekao, ubio bi te. To jednom izmami tvoj osmeh. To jednom počne da menja tvoje oči, tvoj pogled. Treba da se radujem. Šta treba još da radim kada prolazim kroz nevolje? Broj dva, treba da se opustim i tražim mudrost od Boga. Najgora moguća stvar koju možeš da uradiš kada prolaziš kroz nevolje je da paničiš. I da kao glavom bez obzira ideš i tražiš sva moguća rešenja. Iako nisi siguran da ti mogu pomoći, obično ta rešenja će ti još više unazaditi. Treba da se opustiš i da tražiš Boga mudrost. Slušajte šta Jakov kaže u petom stihu. Ako nekome od vas nedostaje mudrosti, neka je zamoli od Boga koji svakom rado daje i nikog ne prekoreva. Nekada ćeš u nevolju upasti zbog svoje gluposti. Da se ispravim, često ćeš u nevolju upasti zbog svoje gluposti. Jer nisi bio dovoljno mudar i donosi pogrešnu odluku. Božja reč ti kaže, to nije problem. Traži od Boga mudrosti. Prvo bi morao da shvatiš jednu stvar, treba mi pomoć. Treba mi Božja pomoć. Neki od vas ste sada možda na pogrešnom poslu. Možda ste u pogrešnim vezama. Neki od vas ste možda doneli neke pogrešne odluke koje utiču na vas, vašu porodicu. Neki od vas ste možda u pogrešnom gradu. Ne znam da li ovo smijem da kažem. Neki od vas ste u pogrešnoj crkvi možda. Tražite od Boga mudrost. Tražite od Boga mudrost da vam pomogne da prepoznate šta treba da uradite. Ništa se neće dobro promeniti. Promeniti na dobro ako sam svojom snagom, u svom ponosu, u svojoj aroganciji kažeš ne, ja sam ovo zakovo, ja ću to da isplivam. Ja ću to da završim.
Bog želi da ti pomogne. I znate šta Bog kaže? Kaže ovde, svakom rado daje. Svakom ko traži i nikog ne prekoreva. Bog je dobar otac. Bog nije kao ja nekad, kad mi dođe sin i kaže, ej, tata, pogrešio sam, a ja mu 100 puta kažem, sve u redu, ali vidi, moraš da vodiš računa, ne možeš to tako da radiš. Kaže on ovde, nikog ne prekoreva. Bog kaže, vidi, ja ću ti pomoći. Bog ne kaže, vidi, ja ću ti pomoći, Danko, da skineš koliko god treba da skineš. Ali vidi, juče si pojio i burger i salatu i salatu nisi, dobro, prasetinu i do... Bog kaže, pomoći ću ti. Dođi Bogu. Mnogi ljudi ne dolaze Bogu jer misle da će Bog iskritikovati. Jer misle da će Bog osuditi. Jer misle da će ih Bog na najgori mogući način odbaciti. Bog ne odbacuje nikoga koga iskreno traži. I ti prolaziš kroz nevolje samo zato što imaš pogrešan stav o Bogu. Jakov 1.5. Nedostaje li nekome mudrosti od vas? Neka je traži od Boga. Zapamtite ovo. Koji svakome rado daje i nikoga ne prekoreva. Odštampajte majicu s ovim natpisom. Treća stvar. Kada prolazim kroz nevolje, šta Bog želi da uradim? Treba da se oslonim na Boga i verujem da će mi pomoći. U Jakovu 1.6, odmah sledeći stih 6, kaže, ali neka traži s verom, nimalo ne sumnjajući. Da bi ti Bog nešto dao, Bog očekuje tvoju veru. Bog kaže, onaj koji sumnja je kao da je list na vetru. Čovek podeljene duše, koji danas veruje, a sutra već u panici traže neko drugo rešenje. Koji kaže, Bože, ja znam da ćeš se ti pobrinuti za moje financije, a sutra ode i napravi neku prevaru i, Bože, rešio sam to, ja ipak igram na sigurno. Ili podignu ušteđevinu, ili ne znam šta, proda dečiji bicikl. Šali se tata Aleks. Bog želi da ti da rešenje. I Bog želi da mu veruješ. Bog ne želi da sumnjaš. Jedna od najvećih slabosti današnjeg hrišćanstva. Zašto nam je hrišćanstvo tako podeljeno? Zašto smo toliko jedni prema drugima kao da smo ono rogovi u vreći? Zašto nemamo snage da ova situacija koja se dešava u našoj zemlji u čitavom svetu se preokrene? Bog je rekao, činit ćete čuda i veće nego ih ja činim. Zašto se to ne dešava? Da vam kažem koji je jedan od najvećih problema. Zato što sumnjamo. Ne sumnjamo u sebe. Ne sumnjamo u svoju crkvu. Ne sumnjamo u svog pastora. Mi sumnjamo u Boga. Mi sumnjamo da Bog to može da uradi kroz tebe i mene. Ako želiš da prođeš kroz nevolje, treba da se osloniš na Boga i da mu veruješ da će ti pomoći. U Psalmu 116, 6. i 7. stih, slušajte David šta je zapisao. Kaže, bio sam, bespomoćan sam bio, a on me spasao. Taj on, to je Bog. I nastavlja i kaže, vrati se u svoj spokoj, jer Gospod ti učinio dobro. Kada si u nevolji, dozvoli Bogu da ti pomogne. I kada ti Bog pomogne, dozvoli da taj mir preplavi tvoje biće. Da taj mir ti da podsjetnik koji nećeš nikada zaboraviti. Bog mi je pomogao. I kada dođe nova nevolja, ti se sećaš da je Bog već jednom uradio to i već te izvukao. I poslednja stvar, šta Bog očekuje da uradim kada prolazim kroz nevolje? Ne smem da odustanem. Treba da se držim Božjih obećanja. Najgora stvar koju možeš da uradiš kada prolaziš kroz nevolju je da odustaneš. Da odustaneš od svojih snova. Da odustaneš od vizije koju ti je Bog dao. Da odustaneš od vere. Da odustaneš od braće, sestara. Ljudi danas odustaju od mnogo toga. Nažalost, u ovoj celoj situaciji sa ovim virusom, svi se nekako pravdaju zbog ove situacije. Ne želim nikog da osuđujem.
Ja sam se prvi borio sa mnogim mislima i u mnogim stvarima. Da li da odustanem? Ako razmišljaš o problemu i nevolji, i ako je to tvoj fokus, i ako sa time se budiš, sa time ležeš, ako sa prijateljima, rođacima, familijom samo pričaš o tome koliko je teško, koliko je haos, koliko je beznadežno, ti ćeš najverovatnije odustati. Ali ako je u nevolji, u teškoj, beznadežnoj, u haosu, u situaciji koja nikome nije mila, tvoj fokus je na Bogu. Tvoj fokus je na Božjim obećanjima. To je jedina nada da ne odustaneš. Jedina nada da ne odustaneš sa ispravnim motivom. Bože, ja idem do kraja, jer verujem u tebe i verujem tebi. Mene ne vode okolnosti, mene vodiš ti. Nekada će te Bog voditi da ti se čini kao da treba da odustaneš, kao da je to to, ali Bog će otvoriti nova vrata. Bog ne želi da večito ostaneš zaglavljen. Bog ne želi da večito ostaneš u nekom vakumu. Bog želi da rastemo i napredujemo. I ono što Bog ima za tebe i mene, kada prolazimo kroz nevolje, jeste da izgradi naš karakter, jeste da nastavimo da rastemo. Ne želim da ovo zvuči kao da vas ubeđujem u nešto, ali Božja reč nas ubeđuje u to. Ne možeš biti hrišćanin i tapkati u mestu. Ne možeš biti hrišćanin, ali odustajati. To je ono kao vožnja biciklom. Bicikl nećeš naučiti da voziš ako nisi uporan. Ako ne veruješ tati, mami, kogo ti drži ono sedište i tu je uz tebe da ne padneš. I onda odjednom voziš bicikl i odjednom osjetiš slobodu. Ali moraš da napreduješ. Dok god vrtiš pedale, ti voziš. Kad prestaneš da vrtiš pedale, padaš. Ne možeš da balansiraš večno. Kada prestaneš da veruješ, padaš. Ne postoji hrišćanin koji stagnira. Ne postoji crkva koja stagnira. Ne postoji vernik koji stagnira. Postoji vernik koji raste i koji pada. Bog želi da rastemo u njemu. Da bi ti ja mogli da rastemo kroz nevolje kroz koje prolazimo, treba da znamo Božje obećanje. Treba da se pozovemo na njih kada prolazimo kroz nevolje. Božja reč ima hiljade Božjih obećanja. Jedno od divnih Božjih obećanja jeste, kaže Isus u Mateju 28, jedno od poslednjih reči. Kaže, a ja ću biti s vama u sve dane do svršetka sveta. Isus je s tobom i kada slaviš rođendan i kada ti je najgori dan u životu. Isus je s tobom i kada je sve sjajno i bajno i kada je sve stalo zbog virusa. Isus je rekao, ja ću biti s tobom. I ako ne znaš šta da radiš, brati se Isusu. Reci mu, Isuse, pomozi mi. Daj mi mudrost. Amin. Voleo bih da ustanemo svi, da se pomolimo i da tražimo od Boga da nam pomogne da prođemo kroz nevolje i da izgradi naš karakter i da ujača našu veru. Gospode Isuse, hvala ti za tvoju reč, hvala ti za sve ono što si nam ti poručio danas kroz Jakovljevu poslanicu. I Gospode, molim te da ova reč ne bude još jedna poruka koja će nas motivisati, već da bude poruka koja će promeniti naš život. I Gospode, znamo da jedina promena koja je valjana, koja je temeljna, koja je čvrsta, je kada ti promeniš čovečije srce. Kada ti obnoviš naš um. I zato te molimo, Isuse, dođi. Ako želiš da Bog promeni tvoj život, ako želiš da Bog ti pomogne da prođeš kroz nevolje, moli se zajedno sa mnom. Kaži Gospodu, dođi Bože u moj život. Dođi Bože sa mnom na moj posao. Dođi Bože u moju porodicu. Bože, dođi sa mnom kad idem kod lekara i pomozi mi. Potpuno ti predajem ceo svoj život. Predajem ti sve svoje planove, predajem ti svoje strahove, sve svoje mane. I želim da ti izgradiš moj karakter. Želim, Bože, da mi ti pomogneš. Da naučim da se radujem. I kada se čini da nemam razlog da se radujem.
Da ti verujem, Gospode, kada moj život posustaje, kada moja vera želi da odustane, pomozi mi da ti verujem. Pomozi, Bože, molim te, svima onima koji su ti verovali, ali su otišli. Povedeni svetom, problemima, nevoljama, ljutnjom, gorčinom. Pomozi im, Bože, da se vrate. Duše sveti, dotakni ih. Pomozi im da saznaju, da uvide, da se sete, da ih ti voliš. Da ti nikog ne prekorevaš. Molim te, Bože, za one koji te ne poznaju, za one koji nikad nisu susreli Hriste tebe, koji nikad nisu razmišljali o tebi kao spasitelju, koji su te gledali možda kao jednu hrišćansku figuru, najvažniju ličnost. Da Bože shvate da si ti njihov najbolji prijatelj. Da si ti onaj koji je tu kada niko nije tu. I pomozi im da ti veruju. Objavi im se. Objavi im se, Bože, i promeni njihov život. Blagosiljamo, Gospodi, našu zemlju na ovaj današnji dan. I Bože, molimo te da budućnost ove zemlje bude u tvojim rukama. Molimo te, Gospode, da ti sačuvaš ovu zemlju, da sačuvaš svaki grad, svako selo, svako mesto, sve nas. Od svih strahova, svih nevolji, problema koji dolaze, da nas sačuvaš tako što ćeš podići našu veru. Što ćeš pomoći ljudima da se tebi okrenu i tebi veruju svim srcem. Slavimo ti, zahvaljujemo ti, Gospode, u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amin.